profesorki kreativnog centra Forte u Novoj Pazovi. Pozdravljam vas sve u ime Saveta mesne zajednice, koji moram da napomenem, našao načina i hrabrosti da da svoj doprinos razvoju različitih umetničkih izraza. Takođe vas pozdravljam u ime organizacionog odbora za pripremu manifestacije Dani doseljenika i u ime kulturno-poslovnog centra i zahvaljujem se što ste došli na zajedničku izložbu umetnika Nove Pazove. Izložbu će otvoriti predsednica udruženja, magistar slikarstva Marija Gužvica, čiji su se slike mogle videti širom sveta, u Italiji, Francuskoj, Crnoj Gori, Americi, Španiji, a njeni radovi se mogu videti u galerijama širom Evrope, kao i u privatnim kolekcijama ljubitelja umetnosti u Grčkoj, Kanadi, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Srbiji. Marija, izvoli. Dobar dan i dobrodošli. Na zajedničku izložbu slika i drugih umetničkih radova akademskih slikara, studenata i umetnika amatera Nove Pazove. Izložba je upriličena povodom tradicionalne svečanosti pod nazivom Dani doseljenika i pod divnim sloganom Ja volim Novu Pazovu. Kako i mi likovni umetnici volimo svoje mesto, rešili smo da se udružimo i formiramo udruženje pod nazivom Umetničko udruženje Nova Pazova, čija je registracija u postupku. Dakle, možemo reći da je ovo prva zajednička izložba našeg udruženja. Ako bude sreće da ovaj prostor bude hram kulture, kako i priliči, ovaj hol bi trebao da bude galerija kulturno-poslovnog centra u kojoj će se pored izložbi slika održavati i sve druge kulturne manifestacije kojima ovaj prostor odgovara. Umetnost je način komunikacije. Tamo gde ima komunikacije ima i života. Od prvih pećinskih crteža do srpskih manastira, od slikarstva do arhitekture, od prvog dečijeg crteža do Luvra, Britanskog muzeja i Guggenheima, svuda je umetnost. Zašto ne i u Novoj Pazovi? Zato hvala onima koji su posle mnogo vremena i napora omogućili da se ovaj prostor oslobodi i da se kultura vrati na svoje mesto. Hvala mesnoj zajednici Nova Pazova i njenom predsedniku Željku Mačareviću. Predaja gospođi Ljiljani Čeliković, našoj istaknutoj likovnoj umetnici i pedagogu. Izvolite. Jako sam uzbuđena, ali ću kratko vam kazati da sanjala sam san desetogodišnji, da u ovom prostoru gde sam pre 10 godina oformila kao galeriju, imala izložbu, koja je sticem prilika posle pretvorena u kafić, dočekam da se ponovo u ovom prostoru napravi galerija. To zaslužuju moji učenici, jer ja sam bila prva stvarno i ostala pedagog likovni, pa tek onda slikar. I zahvaljujem se na razumevanju mojim učenicima i koleginicima, prvenstveno ovi iz mesne zajednice koji su to razumeli, Ilija Bisekimić, Blagojeviću, Mađareviću, Kneževiću, Vladi, Grujiću i ostalima, da izim ja koji nisam pomenula. Tu je Anđelka, ne, nije nikada malicijalno, već to je sada duhovito, neće imati potrebe više da sa mnom pravi intervjue, jer svi intervjui posle nekih tako manifestacija završavali su se sa istanim pitanjem galerija. I ona mi jednom kazala, Ljiljana, ja ne znam šta da radim s vama, vi stalno isto pričate. A to isto je bilo, evo je tu, galerija, galerija, galerija. Zahvaljujem se predsjedniku opštine, od tim svim iz mesne zajednice koji su razumeli tu potrebu i predsjednik opštine Đorđu Radinoviću koji je podržao to kada sam otišla kod njega i zamolila ga da podrži me u tom da bude galerija prostor, da bude ovaj prostor. Luča je zapaljena. Nastavite da gori, da se ne gori. I posle mene. Hvala.
generacije, neki novi vetrovi duvaju u ovoj Pazovi. Zaplakala sam jutros, kada sam, a tu sam jedan od najstarijih aktivnih radnika, 55 godina sam u Novoj Pazovi u radu. Možda imam kolegica dana još dve, tri. Kada je ona kolona dece obuđena u narodne nošnje i oni mali sa trenerkama prošli ulicama, setila sam se da pre 50 godina, tu ima još učetnika, tu sad ljudi od 60 godina, kada su na traktorima imali karneval koji je prolazio ulicama. Možete pitati vaše mame ili bake da je tako bilo. Ja sa njima na traktoru sam kao širi kostime i tako stradi. Znači, Pazova je nikada živela bolje, pa je onda došla jedna žavoprećina. Imala je tu posljednju tri ratova i sankcije i svega, ali mislim da sve to nije što baš Tasovac sad je kazao u jednom intervju pre prošle nedelje, da nisu u pitanju samo pare, ideje su da sve. I nadam se da ćemo mi, evo sa njim, kao sada ministrom za kulturu, i sa podrškom ovih ovde, svih nas. Znači, ponavljam, Lukčev i Palena. Magister likovnih umetnosti i slikar pre svega. Trenutno vršim funkciju predsjednika udruženja predsjednika umetničkog udruženja Nova Pazova. Sada se trenutno nalazimo na prvoj otvorenoj izložbi našeg udruženja. Na ovoj izložbi je izlagalo 33 autora, od toga je zastupljeno, znači najveći broj imamo slika, uljeno platno, nakon toga crteža i moram da pohvalim naše divne novopazovačke vajare koji su izložili svoje fantastične skulpture. Nalazimo se u galeriji u Novoj Pazovi, jako smo srećni što je galerija napokon otvorena. Ja sam Teodora Balabanović i ovo je moja slikarska škola koja traje već 3 godine. Ovo su moji divni đaci koji se jako trude, jako rade, veoma su maštoviti. Ovo je Mija, ovo je Ivana, Marija, evo ga moj novi đak Vuk, Jovan i Mihajlo. Mi radimo svake subote i zbog toga smo i došli danas malo ranije sa radionice ovde da vidimo ko sve stvara i šta se sve stvara u Novoj Pazovi i veoma smo iznenađeni, prijatno naravno, i nadamo se da će ovo zaživeti. Ja sam Anđela Đermanović, studiram grafiku na Likovnoj akademiji i učlanila sam se u ovo udruženje nedavno. Tu su između ostalog i moji radovi, crteži i
Naravno, čim smo čuli za udruženje, prvi smo se učlanili, doneli radove, pričamo srećno deci i svima ostalima. Ja sam akademski slikar, pa samim tim pripadam udruženju, kao i svi ostali ovde stručni i diplomirani slikari, ali naravno pozivamo i amatere da budu članovi našeg udruženja. Ja sam Nikolina Krmar, ja sam grafička dizajnerka, član sam udruženja umetnika Nove Pazove, skoro osnovanog, i ovde na ovoj izložbi učestvujem sa jednom ilustracijom koju sam radila za projekat Dea Nini Majice, koji sam osnovala sa drugaricom, koleginicom, grafičkom dizajnerkom. Naziv ilustracije je Mew, realizovana je na majicama u sito štampi, a prezentacija je urađena u digitalnoj štampi. U radionici mi radimo različite stvari. Naravno, uglavnom je fokus na slikanju i na crtanju, s obzirom da je to osnova svega. Takođe vajamo, radimo kolaže, asamblaže i polako probijamo i, da kažemo, u treću dimenziju. Dakle, oni su mladi umetnici, neko od njih će možda biti profesionalni umetnik. U svakom slučaju, za decu je jako važno da stvaraju, da se razvijaju što se tiče njihovih emocija, njihovih svih drugih ostalih procesa mentalnih, tako da navijamo za razvitak uopšte likovne umetnosti i pedagogije. Dakle, u ime svih nas neka bude što više radionica i što više rada. Da li smo dobili neke nagrade? Pa ne, mi smo radionica koja radi samostalno i da, ne bavimo se tom vrstom takmičenja uopšte, ali nadamo se što da ne. Hajde svi da izložimo najbolje radove, da budemo nagrađeni i da pravimo eventualno izložbe humanitarnog karaktera, što je u skladu sa dečijim željama i uopšte dečijim radovima, i to je ono što se inače praktikuje. Tako da, bit će naravno sve. Dobar dan, dobro večer, ja sam Vladimir Došenović, magistar slobodne umetnosti. Ovde sam na izložbi sa moja tri rada Ulja na platnu. Srećan sam što je ovako ispalo, ispalo je odlično. Tako da ćemo vidjeti kakve će dalje reakcije biti i da li će se to razvijati u budućnosti na neki bolji način još i aktivnijima. Ja naravno želim da budem pozvana na organizovanje jedne samostalne izložbe. Jako dugo radim, imam verovatno slike i za dve izložbe, znači to je sve spremno. Da li mi imamo radove za izložbu ovde kao radionice? Ali imamo puno radova? Imamo. Može. Hoćemo da izložemo? Da. Da, znači izlagaćemo i sa ostalom decom koja stvaraju Nove Pazove ili posebno, kako god vi kažete, ili ostali žele. Mi se nadamo da će tako biti, već znači od utorka sledeće nedelje bit će objavljen konkurs gde ćemo primati članove po sekcijama. Znači primat ćemo dramsku sekciju, likovnu, likovnu za amatere i za decu. Primat ćemo sekciju sa piscima takođe i sa pesnicima naravno. I zavisi sve i od interesovanja. Prosto vidjet ćemo kakav odziv ljudi bude bio, tako ćemo formirati određene sekcije u našem udruženju. Ja bih rekla da sam veoma srećna i hvala svim ljudima koji su došli danas da podrže, zato što je kultura neophodna na ovoj Pazovi. Pa, zadovoljna sam zato što su stvari počele da se pokreću. Dakle, mi imamo ideje, radimo, samo nam treba prostor. Dakle, dajte nam prostor i mi ćemo obaviti sledeće. Tako da je bitno pokrenuti se. Dobroveče, ja sam Bojana Čabraja, grafički dizajner. Ja sam ovdje izložila logo za udruženje umetnika Nove Pazove, znači radila sam im logo i plakat. Ništa, član sam ovog novoosnovanog udruženja i nadam se da će ovo da opstane. Eto. U principu, to je neka ideja koju sam ja, kada sam se vratio, pošto sam studirao u Nemačku 10 godina, pa kada sam se vratio, završio studije tamo, to je bila neka ideja koju sam isto hteo da pokrenem. Međutim, u startu to, eto, nije baš išlo kako sam ja to zamišljao. Napravio sam neku izložbu, to je sve išlo super, međutim, tu je opet trebalo i ljudi i tako dalje, neko ko može više pogura. I onda je gospođa Ljiljana Sikimić iz biblioteke, to ove godine tek, eto, ona zna neke tako finese oko svega toga, zna dosta ljudi. Ona je to uspjela da pogura, rekla je, skupila je nas nekoliko, odnosno kontaktirala je Mariju i to je tako nastalo. I onda je to, znači to je neki formalno pravni okvir u kojem možemo da funkcionišemo. Što je veoma bitno, možemo da tražimo, ovako kad nas ima više, možemo da tražimo neke ozbiljnije stvari, neka sredstva i tako dalje, prostore,
Tako da je to u stvari pozitivna stvar, pozitivan korak i meni je drago naravno zbog toga. Moj utisak je vrlo pozitivan, inače živim u Novoj Pazovi, ali iskreno nisam znala da ima ovoliko ljudi koji se bave nekim vrstama umetnosti ovde. Da, i to je prosto iz tog razloga, zato što nisu imali mesto gde da se da pokažu šta rade, tako da mi je jako drago da se ovako nešto desilo i nadam se da će ovo, da će organizacija uspeti u svojoj ideji da ovaj prostor pretvori u galeriju i da radi na tome da se konstantno nešto izlaže, da ljudi dođu do izražaja, pa... Ja volim Novu Pazovu. Kako si zajedno? 1, 2, 3. Ja volim Novu Pazovu!